Izložen sam linču, zato što sam branio čast svoje porodice. Izložen sam tome da je ova skupština sigurna kuća za Ratka Mladića. Skupština u kojoj se Miladin Kovačević, koji je ubio čoveka rukama, dočekuje kao heroj. Ali gde predsednik skupštine odlično zna presudu krivičnog dela o kome ja nisam ni saslušan. Zbog toga sam podneo ostavku na funkciju narodnog poslanika Republike Srbije. Jer ne želim da budem poslanik u ovoj skupštini. Zato što sve ove insinuacije da ću se pozivati na imunitet za te bolesti koje su u ovoj zemlji glavne, imunitet ne pomaže.